Ako ispravno trebamo reagovati u vremenima krize, zato vidimo da veliki broj ljudi osjeća da smo sad u poslednjim vremenima, da je kraj vremena, veliki broj ljudi da to zapravo paniči. Pa kako zapravo hrišćani, eto normalni ljudi, trebaju pravilno zapravo reagovati u ovim vremenima krize? Kriza, mislim, bilo je mnogo veće krize. Ja kažem, ljudi moraju se sklone prvo od informacija, dezinformacija, jer informacije ih informišu i uniformišu, prave njih debile, zombije. Tako da za život treba jako malo, treba ti voda, malo hrane, krov nad glavom, negde da spavaš, to je ta osnova. Ne treba za život baš mnogo puno. Tako da ljudi moraju da se posvete malo sebi, malo ne da razmišljaju, da osjećaju. Životinja ne razmišlja, životinja osjeća. I zato ona oseti kada će nevreme, kada će zemljotres, kada će. Ona ne razmišlja, ona nije gledala TV, ona nije slušala prenos ili išla u školu. Životinja ima instinkt, mi kažemo, ili osjećaj. Taj osjećaj takođe čovek ima mnogo istančaniji od životinje, ali je svojim razmišljanjem, svojim za razmišljanjem je zapostavio, zakržljao mu je taj instinkt kod ljudi. Jer previše razmišlja, čitao je mnogo knjiga. Zatrovao je svoj um mnogim informacijama, virusima, lažima i taj osjećaj kod njega je otupeo. Dakle, mora da se aktivira osjećaj. I po automatizmu će ovaj um i ego da se smiri. Naravno, u početku će da reži, ali kad mi to ignorišemo, pustimo ga, i osjećam. I to može da bude razna osjećanja i neprijatna i prijatna, ali sva ona su tu s nekim razlogom i treba ih osjećati i preko njih ćemo da dobijemo odgovore na mnoga pitanja. Eto, to je rešenje, to ja predlažem, ali za tako nešto treba malo čovjek da se povuče, malo da bude sam sa sobom, malo da miruje, a ne samo da juri po gradovima, po diskotekama, tamo gde je buka, gde se nešto dešava, da stalno na telefonu, da stalno priča, i stvari su jednostavne. Naravno, ovo nije lako, ali je moguće, mnogi ljudi su to probali i uspeli u tome, tako da probajte i vidjet ćete. Koje je tvoje mišljenje o sad ekspanziji kriptovaluta? Da li će ekspanzija kriptovaluta imati negativni ili pozitivan uticaj na svijet? Koje je tvoje mišljenje o celokupnoj toj blockchain tehnologiji? Da li ona dobra ili negativna? Pa to je, mislim, to je neutralno, zavisi od toga kako će to ljudi da upotrebe ili zloupotrebe. Sad, svet se menja, umesto keša kartice, umesto postojećih valuta, verovatno kriptovalute, i to je to, mislim. Mi ćemo morati da prihvatimo to što bude bilo. Dakle, ne mogu ja Švajcarskoj da menjam franak, mislim, trenutno je franak, kad ga budu ukinuli prvo keš, pa kasnije možda i neki kripto franak ili nešto, to je to. Pa oko te digitalne valute, da li je to neka eto vrsta žig zveri, da nas čipu eto da stave tu digitalnu valutu, da uspostave kompletnu kontrolu, eto šta stoji iza te agende te digitalne valute, koje je tvoje mišlje o tome, eto već u nekim zemljama, ne znam da li si čuo u Kini su već eto uspostavili taj digitalni jan, pa koje je tvoje mišlje eto o toj digitalnoj valuti? Pa rekoh već, svet se menja, bilo je keša, bilo je čekova, bilo je posle kartice, pa aplikacije, pa naravno da je
kontrola je jako bitna jer ovaj svet treba držati ovo pod kontrolom, mislim. Zamisli da ti neko poveri sad Srbiju sutra da dođe da kaže evo ti Srbija upravlja njom. To nije lako. Jer ne možeš ti tamo da pričaš sa ljudima ono cile mile pa te oni slušaju i svi su dobri. Znači to je nemoguće. Bilo gde, u bilo koje zemlje. Znači, s jedne strane je potrebno da postoje ovaj aparat, ovo, policija, vojska, represija, kažnjavanje. To je potrebno jer ima ljudi koji ne reaguju na lepu reč. Nego moraš da ga zvekneš, da ga kazniš, da ga hapsiš. Da takvi ljudi postoje i sad treba održati kontrolu. Mi nismo sposobni da budemo slobodni, to je ono kao bukvalno decu, sad pustimo decu samu, mislim kad su nesposobna, neodgovorna, nemaju znanja i ne mogu da prežive bez kontrole roditelja. Tako je i sa svim državama, znači unutar Beograda, Srbije, Švajcarske, postoje ljudi koji uopšte, oni ne bi znali da nađu hranu, da jedu, da ne postoje ovaj sistem. Znači, potekli bi od gladi. Ili kad bi videli da tu nema policije, da tu nema, oni bi krenuli da kradu, da siluju, da... Tako da, s jedne strane, ja ne bih volao sad ovo da se tu pusti neka anarhija, to bi bilo ludilo. Znači, ipak mora da postoji taj neki sistem. I pogotovo u Kina, znate vi koliko tamo u Kineza ima. Treba to nahraniti, treba to smestiti negde, treba kontrolisati da ne krenu u centru Pekinga ujutru kad krenu na posao ima više Kineza nego Srba u celoj Srbiji. Tako da ovaj sistem digitalizacije i ovo što se sve priprema će ljude dodatno usloviti i učiniti pokornim. Sad, postoje ljudi kojima to nije potrebno jer su sami po sebi sposobni, odgovorni i da budu slobodni i oni će unutar tog sistema da dobiju istu po istoj meri tretirani kao i ovi koji zaslužuju da budu čipovani i da budu tretirani tako kako će biti tretirani jer treba neko da ih kontroliše jer su opasni ljudi. I zato ide ovaj svet u ovom pravcu jer se uspostavlja jedna totalna kontrola, jedan totalitarizam gde će moći svakog čoveka u svakom trenutku da znaju gde je, šta radi. I to je to, znači sad ko hoće da izađe iz toga mora da ide u šumu, neku pećinu da živi bez ičega što dolazi od sistema. A to je i ovaj telefon, i ova mreža, i TV, i struja, i hrana koju dobija od sistema. Znači morat će da sve to odbaci da bi bio suveren. To je ona priča od malo pre, da bi država bila suverena, ona mora da odbaci sve što je dolazi kao pomoć, kao kredit i tako dalje. Ali onda od čega će onda da živi ako sedi, okreće prste ili troši više nego što proizvodi. Isto je tako na individualnom nivou. Ako mi živimo u gradu i trošimo više nego što proizvodimo i sad se izmestimo u selo, u šumu, eto više nema potrošnje više nego što proizvedeš, nego možeš da trošiš samo ono što si proizveo. A da bi proizveo moraš da radiš. Tako da, to je ta priča, svi bi na selo, niko neće da hoda peške, niko neće da živi u šumi, odmah mu je to kameno doba, ovamo na Facebooku se učlani u grupu, svi na selo, brale, idemo na selo, i to je to, znači, to je to licemerje čovečanstva, ali dobro, ko se uverio u svoju besmrtnost, njemu je ovo sve samo jedan cirkus i
i smešna stvar. Zašto elita sad ima težnju da napravi jednu svetsku religiju? Ne znam da li si čuo za to ovu sad novu religiju, Krist Islam, koji je cilj da spoje hrišćanstvo i islam. Pa podeli, da li je ovo jedan znak o poslednjih vremena? Eto, u Bibliji je spomenuto kako ćemo vidjeti da će se na kraju sve religije ujediniti u jednu svetsku, pa da li eto sad to globalisti planiraju? Pa naravno da globalni savez, globalna unija, globalna država ujedinjuje sve. Pravi jedan sinkretizam. Onaj bosanski lonac. Ono. Jer na kraju će biti ono mir, mir. Svi smo mi ljudi, svi smo mi Božja deca. Da li smo gej ili hetero ili zoofili ili pedofili, svi smo mi Božja deca i mir, mir, mir i ljubav i nema više rata, evo, to je ta završnica, to krunisanje tog globalnog saveza i ulazak u korporatizam i tehnokratiju gde ćemo biti kontrolisani od algoritama i od mašina. Sinac sam baš sa ovim chat GPT sam imao jednu komunikaciju, okačio sam na YouTube, tamo sam ispitivao malo, pa sam pitao ko je Elon Musk. Pazi, chat GPT ne zna da li je Elon Musk globalista ili antiglobalista. Ja znam da je antiglobalista, ono, kao, ali je u stvari to ona priča. Globalisti, antiglobalisti. U stvari to je jedno te isto. Ali chat GPT ne zna. I da, na kraju ćemo da dobijemo tih GPT-a i tih algoritama koji će na svakom koraku da nas ocenjuju, kažnjavaju, nagrađuju. I to je budućnost. Ono science fiction, oni hollywoodski filmovi su nam već pokazali otprilike kako to izgleda. Da li upravo preživljamo poslednja vremena opisana u Bibliji? Po tebi, da li zapravo živimo u poslednjim vremenima? Eto sad vidimo događaje koje se događaju u svetu. Dosta veliki broj teologa smatra da smo mi u poslednjim vremenima. Eto, to stvaranje jedne svetske religije, dolazak Antihrista, žig zveri. Eto, da li ti veruješ da smo mi u poslednjim vremenima? Nema to nikakvih poslednjih vremena. Svet ide dalje, život ide dalje. Nova normalnost. Kada bi naši preci videli kako mi danas živimo, i šta sve mi danas smatramo normalnim, oni bi umrli istog trenutka. A za nas je to sasvim normalno. E to je ta nova normalnost za nas trenutno. Kada bi naši preci u ovu našu normalnost, moju i tvoju, gledali, to bi za njih bila nova normalnost i nešto nenormalno, ali za nas je normalno. I tako to sad vreme prolazi. Ono što će da dođe, to je za mene i tebe nenormalno, ali za neke, ono, na mladima svet ostaje, za neke nove generacije će to biti sasvim normalno i tako svet ide dalje i opet će tamo verovatno neki da pričaju o poslednjim vremenima i tako, ali svet ide dalje, ništa tu neće da se menja. Novi svetski poredak ne znači da će nešto da se sruši, pa nego to je postupno, promene se menjaju, one stare nestaju, mi se onda više njih ne sećamo. Neke nove generacije se svakako ne sećaju šta je bilo prošlog veka, znaju samo šta je u ovom veku i tako to traje jako dugo i to je to. Znači, nema tu nikakvih poslednjih vremena i nekog kraja sveta i tako dalje. Bar ja to tako vidim. Kada će se završiti proces stvaranja novog svetskog poretka? I da li se on zapravo već završio? Ne, mi smo u toku i mislim da će da do 2030. Tako je agenda 2030. Do 2030. će se završiti. I onda idemo dalje, mislim, ništa. To neće da bude sad, svet funkcioniše i dalje.
Po tebi, da li si sad na nama već neka vrsta, eto, socijalnog eksperimenta? A to se neprestano vrši, mislim, behaviorizam je neprestano tu negde i prati sve to. Mada to sad trenutno rade algoritmi, to se neprestano vrši, ljudsko ponašanje je bilo uvijek interesovanje psihologije, odnosno behaviorizma, to se neprestano vrši i tako se onda zna kako će čovjek da reaguje u određenim situacijama i onda se tako i postupa sa njim. Tako da je to je jedna nauka podgrana psihologije, behaviorizam. Dolazi iz darvinizma, iz ono nagrada, kazna i tako dalje. To je to. Pa kad si eto spomenuo tu teoriju evolucije, koja je tvoja mišlja zapravo teorija evolucije? Eto vidimo dosta u školama, je ona učena, pa eto da li je to neka vrsta zakupljivanja naroda po tebi, eto, da li je to istinito? Pa evolucija kao evolucija postoji, mi vidimo, mi možemo da pratimo evoluciju unutar vrste, dakle, unutar vrste postoji evolucija, dakle, da je jedna vrsta evoluira, ali da taj skok, to nije dokazivo i oko toga se ne bi raspravljao, dakle, baš smo večeras imali tamo neku diskusiju gde jedan kaže da su krava i kit, da je krava predak kitu ili kit kravi, nemam pojma, nešto tako ispričam. Tako da za te stvari ne postoji dokaz, ali evolucija kao evolucija može da se posmatra i ne vidim zašto bi morao Bog da se isključi iz toga. Pa sad dosta vidimo da je promovisano to klimatske promene kao da se događaju u svetu, pa da li zapravo postoje klimatske promene ili da li je to, koje cilje za te agende, eto dosta globalisti promovišu to klimatske promene se događaju, manje morate da koristite struju, manje morate da pijete vodu, eto To šta je stoji za te problem. agende? To je stvaranje problema da bi se prihvatilo rešenje koje nam spremaju u vidu ove agende. To je samo to, a vreme nije nešto što je statično i uvek isto, nego ono se menja kao i život i promene, to je sasvim normalno, ali postoji mogućnost veštačkog uticanja ili uticanja na klimatske promene može da se veštačkim putem utiče. Ali sve to radi tog mehanizma problem rešenja. Ko stoji zapravo iza veštačkog pravljenja nestašice hrane? Pa ne vidim ja da se pravi nestašica hrane. Pa više mislim neke zemlje ono u Africi, eto, ko zapravo stoji iza toga po tebi? Eto, da li to elita, globalisti, ko stoji iza toga? Dosta ljudi eto zapravo pitaju. Mi se nalazimo u svetu hiperprodukcije, dakle, hrane i ne samo hrane, i svega je previše. Ja bar ovde u Švajcarskoj vidim, marketi su na svakom ćošku, sami sebi konkurencija. Kad se uđe u bilo koji, to na sniženju se daje ono 50% akcije i to. Tako da imaju toliko hrane, ali ne znaju gde će s tom hranom, ovamo se priča nestašici. To Afrika i neke tamo zemlje, to nije ništa novo, oni odavno umiru od gladi. Zato što su dobili ove investicije. Te zemlje i sad tamo vlada korupcija, kriminal, njihove vlade su kupljene da narod ne mare i tako. Neki žive lepo, neki umire od gladi i to je to, ta pohlepa. A da će u Evropi, pogotovo u Srbiji, da će da neko umire od gladi, mislim, taj onda ne zaslužuje da živi, da umre od gladi. Mislim. Odeš u šumu, nabereš stremuša, upecaš neku ribu i eto ti možda jedeš. Uloviš zeca, šta ja znam. Kako možda umreš od gladi.
apsolutno nemoguće. Da li je istina da zemlji živi previše ljudi kao što nam globalisti kažu? Vidimo dosta proći tu agendu da zemlji živi previše ljudi, moraju se smanje resursi. Eto, da li je to istina? Da nema dovoljno resursa za sve nas? Za tebe? I zašto zapravo je liti potrebno taj veliki resurs? Eto, smanji svetsku Pa populaciju. previše, kako oni kažu, beskorisnih ljudi, sve više penzionera, sve više invalida, ljudi koji ništa ne doprinose. Takih ljudi ima puno i to je dugoročno problem, tako da oni na tome rade da se to nekako smanji. Ali vidimo da se radi jako dugo na tome, da je natalitet u opadanju, tako da s druge strane sve više bolesnih, tako da će to brzo da dođe do smanjenja populacije, tako što s jedne strane nemamo dece, natalitet ide ono, maltene da ode, sad je 1,5, da ode ispod 1 i da ide ka nuli, a ovamo da raste broj smrti, tako da će to brzo da se počisti, jer koliko Srbija ima 2 miliona penzionera. Sad recimo oni od 65 je valjda penzioner, za 20 godina su svi pokojni. A ovamo je sve manji broj novih, jer nema dece. Tako, i to je globalno tako, tako da će da se vrlo brzo broj ljudi na svetu smanji ovom politikom promocije abortusa, eutanazije i svega što utiče na to da se ljudi ne odlučuju da imaju decu. Da li nas savremena medicina truje i da li zapravo savremena medicina radi u korist ili nekog čoveka po tebi? Pa da, to je sve dobrovoljno, ljudi dobrovoljno biraju da idu tamo da se leče. Tako da nije to prisilno. Ljudi to traže, pošto ljudi to traže, tamo to neko njima treba da daje, tako. Kad neko ode kod doktora, on mu da to što ima tu, što je preporuka, što je učio da tako treba i sad ja to ne prihvatam, niti idem tamo, ali ovaj što ide, on to prihvata, mislim, tako da on sam sebe truje. Ljudi puše, evo ja sam pušač, to je isto neka vrsta trovanja, pijem kafu, ono, nezdravo se hranim ponekad, ili ljudi se nezdravo hrane, ili ne spavaju na vreme, znači ljudi mnoge stvari rade protiv sebe, uništavaju se, ali to rade dobrovoljno. Tako da ja ne bih tu krivio da je to neko zbog toga odgovoran. Naravno da postoje organizacije koje to promovišu, pa se ljudi pecaju pa biraju to. Ali to je sve slobodna volja, znači nismo deca. Ko zapravo stoji iza Vučića i SNS-a? Eto, da li on Soroševe poslanike? Ma to je nebitno, nebitno da li Soroš, da u svakom slučaju to je korporacije, sve ove koje su došle da posluju u Srbiji, to sve finansiraju, ali ne samo njega, nego i ove druge države i širom sveta, sve to ista ekipa finansira, rekao sam da sve države žive od kredita, tako da ako hoćeš kredit moraš da poštuješ agendu njihovu i da pratiš njihov plan i program, inače nema kredita, a onda ide haos ako nema kredita, tako da svi oni moraju da slušaju. Da li Vučić ide koracija Miloševića i da li će Vučić da završi kao Milošević po tebi? Eto, koja je situacija za Kosovo sad? Ma Vučić neće uopšte loše da završi, čak i da to prikažu, to je biće možda iscenirano, ni jedan političar ne završi loše, to su sve igrači, kakvi loše. Mislim, loše u smislu da ga neko hapci, to od Boga loše i o tome ne bih da pričam, postoje tu mehanizmi koji će to da reše. Ali ovako ne verujem, pa završiće kod Đukanovića na sudu.
Neki teolozi smatruju da se Antihrist već nalazi na zemlji, pa po tebi, da li se Antihrist eto već nalazi na zemlji? Da li, eto, po tebi dosta to eto teologa smatra? I da li ćemo uskoro zapravo vidjeti dolazak Antihrista? I da li ćemo biti postavljeni eto kao predsednik Ujedinjenih nacija? I kako će to zapravo izgledati? Ma, antihrist ili protivnici Hrista ili ljudi koji se predstavljaju kao zamenici Hrista su odavno tu. Dakle, antihrist je odavno vidljiv. Svaki idol je antihrist. Svaki idol. Po definiciji. Znači, kad god ljudi, masa ljudi globalno kliče, kleči pred nekim čovekom i smatraju ga herojem ili nadaju se da će ga ih spasiti, taj čovek je antihrist. Pa mason ima ona izreka masona, onaj Albert Pike je rekao, ako narod želi heroja, daćemo mu ga. I oni neprestano kroz svi sveta sporta, filma, politike, neprestano ljudima daju neke idole, neke vođe, nešto. I to su se zamenici Hrista ili Boga. Jer heroj je iz vremena stare Grčke, što znači polubog, Ahil, na primjer. Heroji su bili bukvalno besmrtna bića, polubogovi za tadašnji narod. Zato imam onu priču da je Ahil bio besmrtan, pa ga je pogodila strela u Ahilova ona peta ili tetiva, šta već. I onda je tu tako su ga ubili, inače bio besmrtan, nije bio heroj. Tako da i danas imamo heroje koji su bukvalno ljudi misle da su oni besmrtni, a to je sve antikrist. To je ta priča. I zato kaže, nemojte imati idola. I će vas prevariti. Ali naravno da biće ta završnica gde će doći onaj neki pravi, onaj da sedne tamo u onu stolicu UN-a i da bude predsednik državne, odnosno globalne unije. Za kraj misije, koja bi bila neka tvoja poruka gledaocima za cijelo ovaj razgovor, eto? Moja poruka je da ako su ovo sve gledali od početka do kraja, da izvuku pouku iz svega što sam rekao, ako je moguće, ako ne, onda ništa. To je moja poruka. I da ja, ako ne mogu da izvuku pouku iz svega što sam rekao, onda džaba da ja ovde sad imam, kažem, šta je poruka? Koju posluku porati? Što bi rekao onaj na YouTube. Hvala vam pošto gledalci, puno što gledaju emisiju, hvala vam puno ponovo što došli i gostujete, sve najbolje i doviđenja i čujemo se u budućnosti. Hvala na pažnji, prijatno, doviđenja, hvala.